Ja mislim da je predsednik Alijev ukazao kakva je razlika između njega i mnogih od nas i mnogih u svetu koji imaju prirodne sirovine u mnogo većem obimu nego što ih ima Azerbejdžan. Ali tako je kada neko domaćinski sa mnogo ljubavi vodi svoju zemlju kao što je vodi predsednik Alijev. I ovo sam rekao ne zato što su nama potrebne količine gasa ili struje kao što su potrebne Evropi. Nisu. Manje nam je toga potrebno. Potrebno, ali manje. Možemo da preživimo i bez toga. Ovo sam rekao zato što osjećam istinsko, iskreno poštovanje prema predsedniku Alijevu i njegovim rezultatima. On je meni rekao da je jedva prepoznao neke delove Beograda kada je došao. Ja sam onda shvatio kako to izgleda kada ne živite u jednom mestu, već kada možete da primetite napredak jedne zemlje ili jednog grada. Razgovarali smo o svim oblicima saradnje. Mi smo ustanovili čvrsto i iskreno prijateljstvo. Ne postoji način da Azerbejdžan okrenete protiv Srbije ili da Srbiju okrenete protiv Azerbejdžana. Prosto ne postoji. Nema tog pritiska, nema to mogućnosti da neko uradi. Jedni drugima podržavamo teritorijalni integritet, tako je bilo, danas je to još čvršće, tako će i ostati. I zahvalan sam predsedniku Alijevu na tome. Zahvalan sam mu što razume naše teškoće sa kojima se suočavamo baš po pitanju očuvanja poretka Ujedinjenih nacija, rezolucije Ujedinjenih nacija na teritoriji naše zemlje.